Grad Pirot zapošljava nešto više od 13.000 radnika. Od toga 6.000 je žena ili 54,6%. Ono što je problem Srbije, takođe i problem našeg grada. Imamo nezaposlenih negde oko 6.900 prema zadnjim podacima Nacionalne službe za zapošljavanje. Takođe, veliki problem je i 2.300 mladih nezapošljenih do 30 godina. Prema zadnjim podacima Republičkog zavoda za statistiku, ali statistika je jedno, realnost je drugo, složit ćete se sa mnom, prosečna zarada je 51.670 dinara i od februara meseca konstantno beležimo veći rast od prosečne zarade u Srbiji za jedno 2 do 7% smo iznad prosečne zarade u Republici Srbiji, ali ja kažem, realnost je drugo, vi znate ko radi u Merkatusu i u ostalim privatnim firmama, da primaju i manje od minimalne zarade, poslodavci se vešto dovijaju, inspekcija rada, da li radi ili ne radi, ja to neću da ocenjujem, ali radnici, s obzirom da moraju da preživljavaju, prihvataju i da rade i ispod minimalne zarade, u čemu sindikat nikako to ne može da podrži i možda smo mi najveća opozicija ovoj vladi, ne u smislu da smo protiv ove vlade, ali ako vlada ne radi u interesu zaposlenih, normalno da smo mi jedna od najvećih opozicija. Takođe moram da kažem da grad Pirot nije imun i od posledica pljačkaške privatizacije. Ja sam uporno govorio da se radi o pljačkaškoj privatizaciji i da su rezultati privatizacije više nego katastrofalni. Vi ste to ocenili na svojoj koži. Mi i u Pirotu smo privatizovali 18 preduzeća, raskinuto je više od 56% kupoprodajnih ugovora. To što nije raskinuto, otišlo je u stečaj i zato Jablan mora sada da pomaže, jer je fond zadnja slamka spasa radnicima. Iz stečajne mase nikako ne mogu radnici da naplate ono što im sleduje po zakonu o stečaju, već moraju da idu preko Fonda solidarnosti i ostvare pravo na 9 minimalnih zarada i da im se za taj period poveže radni staž. Dalje što bih hteo da kažem, mi Piroćanci smo skromni u zahtevima. Zamolio bih gospodina Dragana Todorovića da prenese ministru Vulinu i pomoćniku ministra za rad, gospodinu Zoranu Laziću, dva osnovna zahteva. Prvi je da ukoliko postoje budžetske mogućnosti za narednu godinu, da gospodin Jablan ne dolazi više puta, da bar u januaru i februaru isplatimo ove još 750 radnika. I još jedan vrlo bitan zahtev, ali vlada to nije uslišila kada je se menjao zakon o radu, to je da se izmeni član 137 ili dopuni zakon o radu, tako da fondu ostaju više sredstva kada je u pitanju isplata ovih 9 minimalnih zarada. Do sada fond je budžetska ustanova i vi mora da shvatite i svi ostali radnici koji danas ne dobijaju rešenja da fond ne stvara pare, fond dobija pare iz budžeta. Koliko mu budžet opredeli, toliko Jablan može da isplati. Da sredstva koja fond refundira iz stečajne mase ostanu u Fondu solidarnosti kako bi veći broj radnika mogao da primi ovih 9 minimalnih zarada. To su dva osnovna zahteva Piroćanaca, mi smo skromni i ja bih vas molio da prenesete to ministru Vulinu i pomoćniku Zoranu Lasiću koji je zadužen, koliko ja znam, bar kad je u pitanju ovaj zakon o radnim odnosima ili zakon o radu.